Ja sam nedavno dobio jednu zahvalu, povlaka, kompliment, nedavno, što je jako golem. Na. I ovaj moj jedan prijatelj ovdje, malo mu se bilo zdravlje izmaklo kontroli. Na, ono. I ja sam mu nekoliko navrata nasrtljivo, bola sipaš pržinu, bola u rezervuar, za riba će ti sve što više. I on je nakon nekog vremena otpora odlučio, ajde da vidim. Na, i usišao se pregledati, ufatio je na vrijeme nešto, šuti. Kako je sad, šuti, hvala Bogu, dobro je. I meni njegova žena spremi mi poruku nedavno, kjare, Svita, hvala ti što si dosađivo, Svita, hvala ti što si nekako bio dosadan ko stjenica. Svita, što si neko nasrtljivo, dosadživo i što si dosadan bio ko stjenica u palu. Ovaj mi je vas da nekako na granici bio, kad ti kare neko kore, dobro se držiš, to ti je na granici kad ti kare neko, dobro se držiš, gdje se bilo drži? Gdje, kako držanje bilo? Najbolji je kompliment, bilo mu stavio, kad ti niko ništa ne kaže. Što ti reš, bilo? Možda ako te prekolika pogleda, onda će vidjet će najljivo mako da je meni. Ja. To ti je najbolji komplement što može dobiti. Znači kad ti nikad niko ništa niđe, nikad niđe ništa ne kaže, to ti je najbolji komplement atmosferu. To ti je najbolji komplement atmosferu. Ali ova mi je veza bila dobra. To je više nekako u trećem licu. Znači indirektni je komplement za nekoga kere. Vidi bola na šta liči, ne mora ga ni rođena majka gledat. Neki to kažu da su to antikomplimenti, pa ne mora rođena antikomplimenta. Ako je antikomplimenta, to je uvreda bola. Znači, kakva je riječ, antikomplimenta. Nekakva je vese, majka. Najbolje šuti, jer to ti je isto koji u zakonima, kare neđe po filmama, kare šta goć kare mora se iskoristiti protiv tebe i obično se iskoristi. Šuti, pa čudi ako neko kare, volim te. I što se odgovora tiče, kad ti neko da, ako me volim te, reci dobro, nema problema, dobro, što nećeš, što me neš voliti. Takve stvari, jer ako ti puno elaboriraš na tome i uzvraćaš, pogotovo ako neko silom uzvraća. Ova je golema bola, neko se slomije bola, baš se talizne, neđe slomije se i vidiš po faci koju napravi, vidiš i najbolje to više utiha, to nije kompliment, ali dobro, mora i biti dobro si nas, samo ovako, ali to znači radit će pomoć tu, mislim, šaš drugo rad, neko ako potapneš, kareš, dobro si, brato, barem znaš, past, mislim, da je neko na tvojom mjestu bio, vola, silo bi kišmo do tala, mislim, što ide svijet.